Zadrugari imaju priliku da svojoj najomiljenijoj i najneomiljenijoj osobi u Beloj kući kažu ono što im žele za novu godinu. Valentina Stanković je dobila reč. Najomiljenija osoba, neću reći Zvezdana, jer ima neko da ga navede. Mislim, nisam ljubomorna. Jedina osoba koja može da utiče na mene je Miljan i ima slično ponašanje mog oca. Jako si mi drag, jer ceo život živim sa takvima, rekla je Valentina. Imam dosta omiljenih, to su ovi sa kojima blejim i sa kojima ne pričam o realitiju. Ša, Sauer i u poslednje vreme sa Markom. Od samog početka sam tu sa Ivanom, nisam neko ko menja društvo, navešću Ivana. Nemam nešto najneomiljenije ljude, imam samo ljude koji me smaraju kad ustaju da izlažu, rekao je Kjerić. Najomiljeniji za druga mi je bivši dečko, Adam. Obeležila sam ovu godinu sa njim, želim mu da ostane jak, želim ti da pronađeš osobu koja te čini srećnim, za tebe sam to uvek kao prijatelj, ostavljam našu ljubav u ovoj godini, rekla je Tamaris. Ša, želim ti da u novoj godini ostaneš sa svojom devojčicom i da ti poželim odmah za 2024. godinu da malo ljuljamo, rekla je Ana.